od servisa, ona kaže kao, pa ipak je uređaj u servisu. I Keva tu krene da im jebe Kevu, buraz, kapiraš, počne da ih psuje, da im jebe sve što imaju. Ovaj, i oni u fazonu kao, sačekajte kao koji minut, i ono kao stavila je na čekanje, i ona se vjerojatno čula s njim kao, u roku od 10 dana dobit ćete novi uređaj. Bukvalno Kenja i ono, tačno da Keva se nije izrala, tačno bi mi vratili i ja bi se smorio, ono, jebobim Kevu. A buraz nije 27 soma malo, buraz, i nije sranje monitor bio. Ma nije, šta ti je. Ma je, to je jedno trubuš da dao. Aj, sad čekajte mene onda ako ćemo običan. Aj, aj, taman će se čuo doći, ali o tom. Samo svi uđite, a baj blečki ti moši. Ja ušao već u game. Čekaj, ja. Dobro, buraz, čit. Ali nemoj mirar, smara mapa, buraz, igra sam je danas dva puta. Evo me. Znaš ti dan peder? Ti se road to global. Jes, jes, jes. Nije clobal, nije clobal. Ovo su clobal, dobro će napišem. Evo goj, to bi nema, nema. Nema. Nema, jebim ti kevu. Polomiš zub Borisa, lakše malo, bret. A? Ne jedi taj čep. Znaš da jedan čep, stvarno. Znao sam da to je. Ali od, ako je, buras to mora da se pojede. To je ono, nutritivno. Pitaj Bokija, buras taj čep mora da se pojede. Baš. Mogli smo napolje jebat. Mogli smo. Šta sam ja rekao kad sam ustao u 8? Samo je ono, zvrcnite me, cimnite. Kad si ti ustao u 8? Imaš holo, bro, bili me Discordu. Je lepo u 8. Ja i Neca se tresli na Discordu i Joki posle došao. Ovako. A ja u cjegama i u majici, ovako, tresem se i za kompom na času, ovako. A ono... Ajde igrati jedan CS i... Kad, jutro? Jutro su 8 sat na 2 retarda, bro. Odmah ste normalni. A? Pa ja u čegama bio, bre, tek usta. Ja sam, ili sam bolestan na nekim lekovima ili je meni samo ladno bilo, ali nije samo meni, to je dobro. Sve više. Hare Krishna! Oni se uči odmah, ti ne sečem. Čekaj, ja završavam. A ja odigrajte taj NCS pa idemo na teren. Loki, jel tako da chef od Hydroactiva mora da se pojede? Da, to je ono, klasika. Nemoj da si odpravio. Ja ne afroziraš te jedan čep od Hydroactiva, buraz. A ne onaj furovidni, nego onaj veli. I donjim zubima ga samo... On je neko mač što je, onaj mač što je. I onda... Pa hvala Bogu. Da. Bog je kad u zube, među zubu kad se zaglavi. Ako budete čuli malo šuštanje, to je moj sivač. Ja rekao gušiš se od čepa. A, ne. Odlažim, je li vešiti ili kompetitiv? Pa. Običan. Solo Q na vestu, smurf do mastera, baci manu. Ovo je vatica je gold 3, sjećam se i brojete kad sam gdjevno prišao. Road to, ali to je način, road to master, ono... Ne stavim ja road to changer, nagazačavam junior sam Siddler 4. Ali ja ipak idem, brate, do tog challengera, nekad ću otići. Mislim, ja to ne, ali...
Ma da ne, u stvari... A bude da se fokusiraš da ceo dan, svaki dan igram, brat, došao bi. Ma nemoj. Koliko sam imao bodova na testu. Nikola Spasenović, 130 od 190. Ja najgori, brate. Kukuši loš. A Stefan Nikolić. Kako na školu ideš? FFŠ. Mrzim je da preču celo ime, evo, tek sam ustao, brate. Šta je to baš? Medicinska. A, da. Stefan. Išto, išto. Boris, a doktora. Koji je Rosnika, peder? Išto! A da, vi ste se povukli jedan drugo, da? Ja sam njega, da. Stano ti njega? Ja delujem kao neko ko je glupi od Stefana, to je baš teško. to je baš ono, nemoguće. A, baš. Baš da se potrudiš, brate. Brate, čame, i kako ti onda nemaš ribu, bro? Jedeš u FFŠ i nemaš ribu. Ukaš da nema. Bukvalno. Ti si glup. Au, brate. Buraz ide u fukuću i muva ribe po haremu, ja stvarno ne mogu da verujem. Majače! Stvarno ne mogu da verujem. Nemo, Boris, na što nam je rekao obi, da čemu niko ne gotovi na haremu. Zašto smo me gotovi tri pičke vatre. Došao, rekao sam, popušite mi svi kurčanu, što li ću jebat ću te usta kad te budem vidio, šovaj ti si degenoid mali, i to je to. To je bilo dano. Nisi trebao što li će dobro. No, jače da nisam, i onog glavonju bre, kak se je? Bro, ali nemoguće, on je meni stanovu kad sam trebao da ga udarim, ne. I onog još većeg mentola, bret, onog... Matiju? Ne bre, onog gde je retarda. Onog Jovana, ja mislim. I njega sam isto otero, kurac. Jo, on je isto gotivac, budu, znam što je to. A što dobro, je? Ja bleju s njima malo. Meni je gotivac Stefan Ačim, Tomić. Tomić je pregotivan, mislim najgotivan. Jest, da, to nisam mogao njega da pročujem, vrete, nije mi srce dalo. Najjač! A zato kad... zato kad će ne može isprođiva nikako, a? A? Ne, što su odjednom kaće, brate, zar nije Milica bila? A Milicu si muo? Ja rekao, muči kaću. A s kim sam gledao? Ostali smo bez tebe, jebi. Ne, ali vieweri mi padaju od kad se krenu da pričate pličite. Startali smo. Baronišu te, baronišu. Ne, da sam startovi ga retard, kako meni. Pa. Ne, ne, Boris, ja neću pripetiti, znaš sam ja tvoj. Baronišu... Evo ga! Olo! E, krenu, da prihvatim mene, da ti voriš tu. Nisam! Ja sam prvo neću prihvatiti, tako da... Vertigo, odigramo jedan Inferno, brate, ili Miraž? Nemo Miraž, Marije. Ne, imamo. Train, Inferno, Nuk. Da, to ti je najbolje. Ja neću prihoditi Nubis, jebe ga ne znam. Evo ga začim ni da nisam cept. I sad neću moći... Jo, sad neću moći startom zašto sam nije prihodio. I znači puđi iz parka. Kako mu je džangel, nikad nije na topu kad treba, brate. Znači... Mogu se bojnam! Nisam tebe, aj bori se. Ne mogu više. Aj uči. Ne može, jer auto join this session. A mora novi par. Ne može. Aj, koga nisam invite-o, neću. Ovo invite-o sam. I Borisa, da, to smo svi. Znači šta je sada, sve mape, on. Dobro, Vertigo je nuk, train, cash, hoćete cash i da staj, nećemo Nubis, nećemo office, agency, nećemo Apollo, engage. Start. Pa doćemo, sad ne znam ćemo doći na trene ili na trenče, ali ćemo negdje doći. Javit ću ti ako budemo išli na trene. Ajde. To Đuka.
Ne, Budimir. Možda imaš Raf u Vilici jer mu slom je dobro. E, nešto, nešto neće, matchmaking, gunfight ili labu. Ili imate vi žuti i uz džiča? Ja sam ja promio, a bez tebe da startamo, bez tebe oči vred. Nema rasističke igrice. Pojavit će ti se opet kad bude poteklo vrijeme. Neće, evo mi startali bez tebe. Pa dobro. Aj. Pa dobro, mori to neko. Ne, aj, kad mi lajki pa ću koriti jednom, ne znam. A ne da mu se friza. A što drije, tu u glavu drije. Ali tu podarac s predmetom. Ne, ali evo gledam se da ovdje nešto NG neko odigra. Znaš kakav play odigra, brate? Na midus, ja sam neku flashu vode, sve, sve, sve. Jedva ga ubije sa 10 health, a ovaj bati se nije mrdno. To je igrica, brate, tako napravljena da jedva ubiješ liko. Miš, ovdje ga odigra ko bog. I jedva, ono jedan health mu ostane. I, evo, evo ga, to bi dobro, nije ništa pojeo za sad. Outlander, evo, gleda nešto da ga jede. Ti si, ne znam si pojeo veći kreten, ti je li tvoj kjer, bro. Ne, ali ostaje mi da ga čuvam, šta je da mu radim. Eto, viš, viš, so, ti moraš se brinješ nešto pojeo, mislim bi ga bacio kroz razbio neki jede drvo, bro. Evo, evo! Znam mi si kjer dio ti jede po kući, pa to sam u Tom i Jerry ima, punem ti. Alo, ja moram da idem, ja ne mogu da igram. Ne, tebe, čekali smo te, znaš koliko. Jebi ga, izvini. Izvini, čivu. Ma prihvatam ga. Ajde, dogovaramo se, iz. Ne, čovjek mi se prebio, brate, znaš da me one shot od Magnara, brate. Ne udaraj! Nemanja. Namjerno, kakve namjerno da riješ jedno? Halo, zvao me Joki. Halo, znaš da me Joki zvao, retar? Zato što je poremećen, brate, i on udara, brate. Ne. Ima poremećaj. Ali, jel ste stvarno on zvao? Čekam da ga na Discord. Ne, udaj, ubi ga, brate, please. Nemoj da mi ostavljaš kill. Sad, sad, evo, sad će da sam ljuti krenut će da vrišiš. Živo sad, brate. Da, da, u 17 sam baš mogao. Oko 9. Doći tobi, doći. A sam će i tamo što nam igra. O, ti se zajebe, druže. A ne, dobio si bonus moment speed i, i odleteo si, brat. Ozbiljno. Prvi tron, ben. Ja me. Ja mislim da hoće da piše, ali ne, ma jako, popiši se slabo, obrisat ću. Ne, evo sad ću, ma sad ću u warm upu. Topio ću da piškiš? Sad ću, evo samo, piš, samo da prihvatim, evo, ljubim te. Sabota me ovako ugaćamo da idem napad, evo ga, inferno, to je negasivno. Ja ne prihvatim. Ja odu da ga, da ga bačim napolje, ajde prihvatim to. Ajde, sad ćete me ovdje budu hvala, neće. Mi ste neke vreme da istrekavam jednu hundu, biću opet najbolji, klasika, ono moje. Ajde, ajde, ne, ne pojedem nešto po kući. Ano, nemoguće. Ajde, Bogdana, ne ovdje me zoveš. 5 sati je, 5 sati. Ne ovdje me zoveš. Ko te zoveš? Kogod. Privatim. Ali to je sve to da je. Punjenju nije pod mene, no prosto doje. Ja mislim da sam ja tu, ali sa strane, ono. Ali ne, onda ne broji viewere, a? Ako stavim na drugi tabe. Ne moći ću upaliti. Ne vidim se na privatnom kolom. Ti bile mali ili povolo. Osam višto
Ghost ono svakome čast. Alo, Twitch 5-0. Da, evo sad piše 2 viewera, ali ako prebacim sad ovako... Ali je loš slip, bro. Ako ja tabujem... Kaže ga su to cigani. Pa tako je meni isto. Evo, krenu! Sad je 2 viewera. Kamera! A nije ni pišao da je bilo, hoće da jede, ali nema, brat. Kad jede ono? Pa tako, ko pola 6. Kad mu damo? Ta druča, ta druča. Ne, ima jedan obrok. Prvo ima 3, pa 2, pa evo sad jedan. Jedan obrok ima. Da, samo jedan. Pa dobro, nije uginuo, brat. Jednom samo, jednom. A ne, tako kaže doktor, samo jednom. A dajmo mu nagrade. Najjače nagrade. Pojede ponekad, brate. Pojede ponekad ono što ostane, neki sandvič. Ako me ti si reda. Tako je. Kablovi. A meč, ovaj moj kjer jedi jednom jednom koji ima 60 kila. Pa i moj jednom isto nevam. Pa treba tako. Pa tvoj ima 3 kile. Pa da ne bi porasao. Oni ne jede, oni ne jede, ono Joki je u vred. Ja sam iz njega nevam. Oni Vacola više ni ne jede, vred. Nekad je jeo po jednom dnevnom, sad šta navata, vred, kad ide do Kenja to pojede i to je to. Pa ja sam dead, brat. Evo ga Tobi, sad seo tu par meneći da će se šutno zveš jednu kocku. Ali brat, igra je nema mene. Nemo ni jednog da ubijem, brat. Aj, bijete jednog youtubera, ja sam Cardinio. Ja sam Cardinio. Ja sam Kik. Ne, debilo, u CS-u. Ja sam Lobanjic. Ja sam Spy. Dobre, ja sam Divine. Juče bi to tako zove. Dobro, okej, ja sam Simple i šta ćemo sad? Ja ne, dobro, te Divine se bolje, ajmo dalje. Šta, šta? Alo, kako igraju? Divine se bolje. Aj, sad se zadrvi u glavu za te. Zato što si ško glup. Evo, prevrće se Buraz u na streamu, već. Divine se moj kolega. Ova, me polomio mi kječu. Gdje si to? Gdje si? Gleda nja, brad. Vidim da... A, mi dao glavu, buldoše. Ova ima VH, veliki ima VH, znaš? Ma da. Osprilimo s tobom, naravno. Alo, znaš koliko mi dao glavu, razvalio me. Nemoj glavu. Udobio glavu. I ovo veliki ima wildfire. Ali ja krenuo sprejem i ja ođenom zaborim sprej i samo držim, brad. Ti putaš po mašina, ja sam to čuo. Eta B. Ne, mogu. Čekaj, ok, da pojačam do kraja, pojačano je to. Dobre, pojačao sam mikrofon, nemojte me smarate, što sad opet tiho, a vama nikad ništa ne valja. Čame vidi skin, čame, a? Je valja? Kuć iz agenta, moje bolje. Torbo i Rolexa, na, gled kak' je. Shift, idiot. A nema nikog apsa, vi trolate. Oj, neću izaći. Pitam ćemo mi ustati da uđemo nek... O, aj, utjecaj! Skači, djel, ajde. Ona. Pit. Ajde. Vidio sam ga, bre. Plente samo. Alo, ple, oči da me najpali, kill! Plente. Ja beži, ja džem puta neko je spio po meni. A nisam ga vidio, bre, kroz što bi mogu. Dobre. Ne znam, tek sam ost. A zašto da mogu digat kad nema da neće hit klika zima? Vidiš Rolexa čame kako je. Vidi. Vidim. Koliko si platio taj je? Vidiš koliko si platio? Pa ne znam. 3.5 dolara. 3,5 dolara si platio. Znate da mi botli nemoj. Dobih hit dignom na midu. Mogu se uzem ovo ili M-ku Griffin ja uz ovoga. Pošto je bila M-ka FL 10 bila, mislim tako. Bravo, okej. Mid 1 HP ima lik. Ovo je li, ja i ovo je lik ispušali bananu. Tiho. I can flash if you want. Uff, oga dobro. Što je lik nije imao pušku? Šta ima?
Ulozi, ulozi, pa staro, vi ubijete dva lika i stojite, ajde, istrčavaj, ajde. Ajde, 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 pušu, pušu, pušu. Mrtav lik na banani, aj fekam ja banana. Branec, ajde. Na banani, na banani, na banani, jedan lik, to to. Jedan lik i jedan HP. Kako si igra, viš, na tvoji se potrećemo u istoj liniji, ne da ne možemo da umremo, nego ono. Ja sam ne, ma ne. Jedan je low, a jedan je na banani uzo krig. Ja sam plento zao, tako da. A mi tu umrete, please. E, čuje ga, jedneca, na šortu. Ubiću ga za 3, 2, 1. Jedan je low, zadnji low, zadnji low. Mislim da se jeo. Ajde, dajte mi njega, bro. Sada ću da ga nađem, da ga kuće. Nije, sam dobio asistija uopšte. Ne. Nisam da vam da je jedan zadnji leke low. A tam je Baron, ja nisam ga hito, šta? Pa da znaš šta mi došli. E, sad uvijek. Alo, nemoj, di hito ga čet na četvrde. Čame barone, čame barone. Čame diglo na majvunčino glupa. Pa diglo daje 50 ako ne znam. Pa znam. Znam kako, nije u tvizeru. E, ne, dogovorite se da dojeti ko lagi. Ne, sam diglo na midu, e, rekao sam na početku partije još da sam hito, ono. A ne, možda sam joj ubio tog lika, možda sam joj ubio tog lika što je bio low. Ali ne verujem bre, ja bih ubio lika na banani, a ovaj lik je bio otišao ups. Never mind boys, okej. Okay. Sito sam diglo, nisam debil, aj nemoj da mi neko nešto još rekao. A to ne, to je slađa. E, tako sam ga ja sito diglom. Pa to ja diglom. Ne, mrta si. Koliko najgori molo, brate. Aj. Najgori molo, aj pojačaj taj mikrofon, brate. Aj, busam te. Jel ti mene uđel te? Long, long. Ajde. Ajde! Neee. Onda ti meni, aj. Levo, levo. Ali ste imate boosta kad je smoke. Kroz smoke, kroz. Pitam ja. Vidi ga kako kreće Vega kad ga smoke. A ne, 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 ti stojim da mi da mi pušu kroz smoke delivam. Pazi li levo, desno. Nema da. Tepe, beži. Te, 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 te. Ovo smo ga ono ispred fire, ali... Kičma! A ne, moj, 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 moj. Ima na sajtu sigurno, poštekani. Ču, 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 idi plant, a, plantam ja, ajde. E, možda ruin za zadnje. Vidi AWP, nema ja, vidi AWP Wildfire, $500, uzmi ga. Vidi kakav je čam, ja, Wildfire. Odno sam ga, ja čuvam bananu, aj. Čuvam ja ovo, skik, znači, evo ga. Evo ga ovde. 13-0, ali... Dobar čam je. Uuu, aj bat samo da ga izgleda. Evo je ovo MK. Bat da im AWP. Ne, idem. Samo, najjač, moje košta više. Znaš da ću joj kupima simova, brad. Prodat ću bubreg i kupit ću simova. Pa nije simo, skupimo za 50 da ga kupiš. Pa znam. Imaš i za 30 negdje nađeš ako baš padne. A to one izguljeni, brate, isto komu rok trajanje, brad. Lolo, rok trajanje. Mid pao, imao je, mislim, AWP. Ili možda imao i diglo, znam pojma. No, skupo sam ga u nogu, 85 dobio lika, brate, ispušao me, brate. Lako. Čekaj. No, skupo sam ga... E, taj lik, brate. Uzo, uzo, brate. Mana, iza nas ti base, brate. A, vi trolate, brate. Aj, samo ubiti dobijem assist, brate, neću propadne kill. Faj sam, gledaj ti faj... Hey, kill, turn off, Mike. Da, mute sam ga. Može od levo ti dođe. Ne kažem neće. Dakle mu muda tako izađe s AWP-om. Ovo mi je baš tužno, na primjer, što Hlik radi. S AWP-om ispuša up sa random. Dobro trenga ti muda. Koko, SMG! Jel mogu te? Ti si stojio na prozoru! Ti si na prozoru stojio, ja gledam, ne vjerujem. Najjači, ali ono na prozoru stojio! Da bi ti što koji bom ne mreći. Aj. Push B rekao li, ajde, push B. Idemo kao. Kupi, nećemo, samo lepo odigraj. Lepo, lepo, da. I nemoj da padate na naše flasheve, im bacamo flasheve, znači okreći, bro. Hito me neko, brat. E, tak što me hito je mrtav, tak što me hito je mrtav. Hito me, hito me, pijem kredit, znaš. I mene hito, i mene hito, jedan health. Ja imam 30 health, šta me rekao. Ja 24.
Nemo ništa. Ali hit me je sve malo. Mene hit kroz tebe u glavu, brate. I will flash two times and go. Wait, go, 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 go. A, ovaj lik je tužan, ovaj lik. Ovaj lik je tužan. No skopo si, brate, lik. Evo, mrtav Joki, verovat. Lako, Joki! Znaš li him sve? Ja. Ne, ja ih imam, ali dva health nemam, brate. Tomi, ti stvarno kupio HMP-a kad pušamo B, brate, ti si reta. Aaaa. Jes, jedan je ušao kill, kako krenč. A napisao li push B. Ima 20 healtha, 20 healtha li. U desno ću vam je pušiti da. Dobro, znam, moram držati ovaj ugo, nemam drugi. Ne postoji drugi ugo, moram ovaj držati. Lako, neću, moram biš ono kada me čuje kick. Ja šta čuva, ti si nam je meni tužan, evo iskreno ti kažem. Jes, jes. Idemo ali ti držiš čan u leđa, ali ti tu ako držiš on je već mrtav, čan je mrtav. Idemo, idemo, idemo napolje. Jesi vidio kako sam brate odigrao, brate? AWP. Ma da, bravo. Pit, brate, AWP, znaš koju ugu drži, ko cigan. I ne bi mi ubio, i ne bi mi ubio, nego hito me 90. Idemo, idemo na postavu gamea, evo, 3000 vodimo. Tobi! Čuješ ga, nemoj pitu, mrtav si, mrtav si. Čučni, pa čučni! E sad mi izletim, samo skoči! Aj, aj, skači. 5 sekundi, 5 sekundi, samo uzmem AP i sebi. A on drki pa AWP, ovo je baš loše što radi. Pa nema bombu. Aaaa, pa doma. Ne bi stigao za 5 sekundi. Ma nije imao vremena, nije imao vremena, nema se. Dobro, nije loš, AWP. A gle stiker, kako cringe, kad neko... Ija, pa ja imam 2k, pa svi imate po 2k, vred. Ja imam 6. Aj, dropaj mi nešto, vred. Idemo, idemo eko i ovo, molim vas, gerite eko. Dobro, dropaj mi nešto. Dropa mi neki pištolj od tita. Ja mogu dropa, ja od iglu. A je ko ups? Can we push ups and too short? Idem ups, samo jok idem ups. Šta imaš ti još? Od iglu. Evo, šte ga mi, nema ni ispušu, šte kod mi, čambe, čambe, čambe. Da, vidim, ali ne mogu držim ga, brate. Nema nja, ucar. Kad god vidim, ali... Kad god vidim, ali sa tvojim rukama ubijem. Eto, toliko. Gde što on radi, gde? Volim, ajde, po tvojim rukama ubijem te. I dvojčan, mi nisam ubio, ne nisam. Dobro, ali pet je zabranjen, to sad ja javno kažem. Čeći. Jedan ti je čan hit, da mišća, nije taj. Alo, ne mogu da ga hitam sa mrtvim diglom, jer ja sam stvarno toliko chandless. Tek imam full HP. Dobro. Aj, ćemo forsom. Joki, opet nema para, brate, joo. Samo moramo još jedan. Ili šta, polo eko, fors, šta? No, ja ću li ga entrenom da eko beži, već smo krali bomo. Veliki me tu vrdu, Ferović, na slici, ja moram njegu. Ne. Ono da, jeste od tada, Fer. Ovo je neki, ovo je neka, liči mi na Turkinju, ovako izgledi tu skeriju. Nisim imao smo ni da ga tradeom, ali zato što je jedan najgore. Imate AK, i AK imate. Imate, tamo ste imaju AK. Eto, Necu, čuo si ga? Znači mu ne trkati. Da, vidio sam da ne... Odnosi će mi sledi jedan, sigurno. Mrtav je. Ma imaš jedan ledi, sigurno. Hoćete banano da rotiramo? Vidio naši dvojicu. Pa idite na banano, provajte našto. Pa imaš bombu? Pa znam. Čemo banane, imamo 3 sekundi, aj odmah trči. Trči, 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 trči. Flashajte, bacite smokove, sve, ajde. I odmah uđite, ajde. Ajde, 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 moram da uđe. Vidi ga, ovaj kreten se vraća.
10 sekundi moraš jebati ili idi ili ništa. Ne, ne mogu da igram sam. Ne može, gledaj šta radi League, brate. A ko nego ti, gledaj šta radiš ti, pogledaj ovo. A dobro, prođi kroz to, šta je problem. A ja sam mislim prošao i da si ti na... Onda, kad je okimo da si ti prošli bi ubio tog lika, ja bi ti bio još na sajtu, ali to da bi te... Da, da, jes, dobro, nemanje, hajde, bo, hali, bro. I da znaš da igraš ti ne bi igra sa cheatom i ne bi rekao ja se smorim zašto ja nemam nula kilo kad nemam cheat. Evo viš, evo i ti sad ljud. Ne nego si ljud zato što znaš da je to istina. Onda, pa ti nećeš lepo da igra, znači ti igraš samo kako ti hoćeš, ti nećeš igraš teamski ili da pomogaš nekome. Pa vidim kako se uključio top cheater, nema šta da je. E, nema njajmo on to djebi, bro. Ti si retar kako si retar. Da, ovdje. Ja, dobro. Ujebot. Četiri, kako, ako ne vidimo rundu, može se slikamo. A što ne prvo da uđemo na short? Ono kao što smo i vinali dve runde. Uđemo short, lešamo i samo letimo. Se jedan ostali će stojati i niko ništa neće raditi. Ne, pa aj. Idemo naš četvr, ono, pre-mid. Dobro da naš četvr iskušamo ovo. Da, neće ući. E, puši mid, puši mid. Ovo je free kill, trebali smo da ga ubijemo, brate. Ali, brate... Ne znam kako ga nismo ubijeli, ja nisam mogao ni da ga pucu. Mislim, ja sam handless, to ono, ne treba da vas... Evo ga, evo ga, evo ga! Idi B, bre, trči B, jedan A sigurno, moraš te B dodati. Eto ga! Ja sam istračao ovom pitu. Čist pit. Ba, na sajtu sigurno je League Blade. Pa, na short. Ma zapis. Ako umrem, sam si dobro našao sam mrtvu terasu. Samo je uskajte se i to. Gledam ja. Moje Batengova gleda long i library. Ja ću vam reći da gleda library ovaj. Evo ga! Koliko je loš! Koliko je loša! Eto ga, Aps, ja ne okis. Samo čekaj vreme. Ne drži taj ugoj, okis. Vreme. AWP, levo, u pitu. Znaš koliko loša ovaj batica, brad? Jedno gori. Don't talk. Okej, mi leba ti baći taj AWP ako ti se ne ide. Užu mi AWP. Let me AWP, give me my AWP. Gimme AVP, hey bro! Ma ubi ga. Ej, jebi ga. Aja, pa mi igram ovo sranje. Ja rekao face it, pa mogu ovo pojem, nema jedi. Ma ne uči, evo ti čel. Čekaj, kako si posle prvog kila već dobio banu, bre? Što sam proći game putu, Borisa? Justin. Trojica mrtva. Hajde sam, loži. Plantaj. A ne mu put. A ne beži bre, samo da plantam. Evo, da sam plantao tu. Ali imat ću i ja, aj kikamo baticu i idemo FF bre. Ne igra mi se 4 na 5, ne može i nema leba. Ne može? Ima te ranč. Aj, možemo i na terenu i trenč. A možemo... Ma kurvo jebe mrtvo šte od Aldo Š. Ma bre, kikaj. Ne, čak pram da ga ubijem, če. Dobit ću bano, samo ga kik. Ne, aj, ja jedan metak u glavu ti, brate, kome presim.
Blokaj ga, blokaj ga, mališa, aloj. Da mu dam ih dosta malo, ali. Aaaa, gdje mu se sve? Fucking retard! Neće. E tu sad vidite istu notu, istu notu. Opa! A kikajte ga debili, šta radite? A sad neko drugi mora ga ubio, čekaj da ga de. Kupio ga dole. Ne mogu više. Mogu više da, mogu više. Lohanja, bre. Alo bre, nemoj da me blokaš, te ne isečem, bre, alo. A ne mogu, ne mogu više da hitam, ja vidim. Flasher nam, ja flasher, napadaj nas. Na dvojica bre, bre. Ha, nate, epsko ubrz. Eto, iza tebe neca trojka, bre. A ko, što nema njega? Pa ne. Ti je prvo mrtvog oranža. Baj, baj. Nek, da mu damo glavu, da mu damo glavu. Nećete. Dobro, ajde. Kupite ga, Nemanja, ajde. Bok. Ne, ja sam poslao, evo ga. Ja sam. De, de. Ajde, čuvam od tebora. Alo, nećete da krenu, kamen. Dobro. Hoćemo na trenu ili na trene, neću? Amo. Igramo više, da, igramo se kao skeće. Aj ovako, brad, taktika, slušaj. Baklava v2. Znači, idi ovako. Ma, neću prolazi. FF, tradem te ja. Najjače. Ajde, kako ne možda trada, ajde. Eto ćeš ti na trenč. Evo ga, FF, brzo. Obojica, brzo. Meni zabole, ja ne vidim FF. Dobro, ima se izigram sa FF-om, sa ovim sranjem. Imam ja kill na middle chill. Ne može ovaj mongol bolje pika od mene, bre. Ti da vam skopaš, njame, ti si lord. Nisam double scopao sam sad, teo sam da vratim i taj mi je zašao debil. Ja mi je tvoje leđe sam radio. Aj ff brato. Ne moš, ne znam koliko će. Pa ja evo ja full to file da je on evo. A pić da je vote already in progress, meni je zabole, ja ne vidim ostaje. Ne. Situacija je Smoking. Ti ga neće pušiti banano. Da nećemo će CFF, a piši Fero i Disable da tiši. We say like a cake, make it very oil. Smash baby baby, ide smash baby. Pravim klipove za cash baby. Ja, baš kao me pucaju, vrati, jebaću im kevu.
Da, evo ga je Rafala ili Rafala. Nek loša rijed. Pa nije nego hitom. Jo. Jo, ej, gore. Ja ga moj skino, alo bre. Aj sad sam F1, sam F1. Aj, ja ću F1. Kako troll je! Ali zagledali smo game-a, ne moramo bomo ovdje, zašto? A zašto jebeno, ko šta mu je jebote? Znači na čemu. Ajde, ajde. Neće da fefa mental. Ko bre? Neće. A, ovo samo te rasvijem piše kad dva igrača ostane. Kad dolazi još u terenču.